Zdravo ljudovi moji, znači evo prvi paket stigao. Piše ovdje na paketu da su ove silikonske maske, u stvari ne znam da li baš silikonska, ali nemam pojma. U svakom slučaju nešto ovo prerano stiglo, znači ja nemam pojma, ja mislim da su poslali pre nepunih 10 dana, tako da ne znam ni da li je 10 dana prošlo. I evo stiglo, tako da sad ćemo ovo da otvorimo. I evo nas, znači samo da kažem, ovdje za Crnu Goru uvek se plaća 1 euro, ne vidi se jedinica. Se uštampana. U svakom slučaju plaća se 1 euro. Bilo šta da je. Da li je pošiljka 100 eura, 500 eura, vi morate 1 euro da date poštarima. Tako da, evo jedna maska. Samo su jednu poslali. Lele, ovo ne je dobro. Oni su trebali da pošalju sve u jednu pošiljku. Neće valjda sve da šalju posebno. Ako sve šalju posebno, za svaki item ću plaćati po 1 euro. Nice. Znači, ja sam naručio 3 maske kod njih, samo je stigla jedna maska. Ajde da otvorimo ovo. Evo, znači, ovo je maska za Xiaomi Redmi 4X. Redmi Note 4X. Ovo sam se strić uzeo, možda bi moglo ovo i za moj telefon, ali ovo je za njega. Tako da, to je to jedino, mislim, ovo je brzo stiglo, ruku na srce, ovo je brzo stiglo. Jedino sam razočaran na prodavca, zašto nije poslao sve to u jednu pošiljku. To mi nije jasno. Jer ako je sve poslao posebno, znači ima za svaku masku da plaćam po 1 euro. Ili možda nije poslao, mene to nije logično, jer može sve u jednu da pošalje. To mi nije logično, zašto je poslao sve jedno. Tako da, to je to, ja ću mu poslati poruku, da ga pitam zašto je poslao, možda ovo zoom, ne zoom nego fokus, zašto je poslao, slabo radi ovaj fokus, zašto je ovo poslao to je jednu masku u jedan paket, zašto nije poslao sve 3 maske u jedan paket, to mi je nešto nelogično. Ovo prvi put se desi prvi put mi se desilo da naručim nekoliko stvari kod jednog, kako se kaže, kod jednog proizvođača i da mi pošalje jedan item u jednu pošiljku. On obično pošalju sve odjednom, njima jeftinije i meni bolje, nego su poslali za da posebno. Ili ako su poslali, onda nisu poslali sve, poslali su samo jednu masku. To je to, nadam se da ste uživali, ako ste bačete like, sub i share i vidjet ćete tu, neće dalje gore, lijevo, desno, koliko sam ja ovo platio i kad sam naručio. Tako da to je to, vidimo se. Ćao. I evo jedan mali update, svezano za ovu masku, znači maska izgleda to. Nećemo sa ovom usravnom kamerom da se fino snimi, ali evo možete da vidite. Znači, sviđa mi se što i dugmići su ekstra, znači nije ono teško kliknut, nego baš je lagano. Znači ovo je top, ovamo sve kao što treba, samo ova rupa mi nije jasno zašto je tu. Ovo je moja Redmi Note 2, ne 4, Redmi Note 4, a onome pakle nome Redmi Note 4X. Ova maska treba da bude sestričite s paklenom i onda ja rekao ajde da ja malo koristim dok meni ne stigne moja. Moja još uvijek nije stigla. Pitao sam prodavca vezano zašto je ovo poslao ovako sjebano. Kaže zato što je bilo, imali su skladište blizu, pa zato mi je brzo i stigla vama i zbog toga. Znači, tako da to je to, top maska definitivno preporučujem. Znači ako imate Redmi Note 4, možete 4 ili 4X, znači ja ću link staviti dolje, tako da definitivno top. Izgleda lijepo, nije ono kao igrački ili nešto, nego baš izgleda lijepo. Da je telefon crn, bi izgledalo mnogo ljepše. Mnogo ljepše. Eto, to je to jedan mali kratak update vezano za ovu masku.